I zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Znači, danas je dan D, danas Sloboda igra protiv Veleža. Moramo više dopta 3 boda majkom. Znači, jer kad sam počeo snimat ja ove vlogove, mi nijednom nismo, mislim, pobijeli. Bukvalno, nijednom, apsolutno. Ustao sam, znači, malo i iznerviran, gledao sam sad Formulu 1, Verstappen krepo stao. Znači, iznervirao sam susa na muzicu, ustao da vidim kako najdraži vozač ne vozi, kako mu je krepo motor, tako da, haj, nebitno. Kasnije se, znači, viđamo sa Marom, ja ću otići prvo u teretanu. Poslije toga, znači, idemo sa Marom da se nađemo i idemo na utakmicu. 6.5 hours later. Spreman, možda, a vidjet ćemo za tom meča. Šta misliš o rezultatu? E, to sam ti čekao. To ti mene uvijek čekaš. Dobro, ja. 2-1 na samotu. Ili 2-0. Mislim, ne znam. Puno si optimističan, druže, za ova Slobora nije gola dala, ne pamtim. Ajde, bit ćemo, realno. Ja, sve što, hajpaju meč, tako da mislim, ne bi trebalo nešto da radim, ajde, bit ćemo, realno, ja. Tebe, što misliš ti? No ja mislim da će biti, brate, ja najzadovoljniji bio s 1-1. Jer ja bi ga ispadaju, tako da... Uzet ćemo mi, jedno, 3 bude, ja, a sad, bi volio, ovaj, 1-1. Koliko ću gledat golova, to ne znam. Najbolje 1-1. Pa ima naroda na sjeveru, nije loše toliko. Zapad je malo kritičan. Daj, čisti tu loptu više. Ekstra, braću. 1-0. Kada sam znao kad ću palit. Joj, maj, jebi ga. Još su isto ovi security, smiruje se ta situacija. Da, mi korne za Slobodu, sad će kraj još malo, neki možda minut, dva, ne znam koliko. Druže, bio bi zadovoljan kad bi oštao, ali ne moraju gol, da je samo oštao i da se golman baci gol. Ovo je jedno 53. kornera sad. A brate, pa što na prvu sve, joj bože dragi. Šta će falu svira, ba ja ništa. Ajde sviraj, molim te više. Aja. More bolje, more bolje. Da čujem utiske, kak su, a? Šta misliš, more bolje? Da smo dali sad gol za njih 5 minuta, bilo je bolje u tom vremenu. Mislim da ćemo opet dati gol, da se može izgledati u sremenu. Ja mislim da može bolje. Ja se nadam da će, rekao sam, biti 1-1. Kad bi dali gol, ja bio predodobojan. Remi bilo pobjeda, čak mi pitan da uđe sajt. Sad sam vidio da će Čiva uć, mislim da bi trebali ići malo više prema gol, pa vidjet ćemo kako će biti. Hajde, vidit ćemo. Čekam, evo sad će za 5 minuta krenuti.
Neka malo i sunce da obasjava i tu šaljmrki. Evo sun. Hajde mačke, hajde mačke. I odmah brat loptu sjeba. Joj, pa toliko kornera, ni jedan kako, oba, joj, ni jedan kako treba korner, bok. Joj, brat. Ja je vidio gul, brat. Ja nisam stigao snimit, braća se patla da vade loptu. Ovi gori od nas, oni napravo salju loptu. Majke, ono 15. kore da ga snimao. Neptun či. Ja makar hoće to god dati. Eto, vraću dvica, žao mi je. Ode narod sa zapada. Eto, sreća pa je Marka ova, zatrje. Ode narod. Još 3 minute ti ranije. A pusti u korner makar, joj bože, daj. Bravo doktore, njemu uno, slobodno. Evo, evo gola. Čovjek se sam da daj gola, pazi ovo. Malo se ne vidi, rije. Eh, sad, pričaj, Laura, pričaj. Pucaj. Tužno. Što si tužna? Pa, izgubili smo. Evo izgubili, jel? A zbog čega smo izgubili? Pa, moramo malo bolje igrati. Jel de? Šta ćeš? Ne bi ona Maksa snima, bo tako se je zarvala. A few moments later. Idemo, bre! Jesi rekao ti 2-1 za njih? Pa rekao da će Sloboda dokma. A to na tebi. Pa nije to dobro, nije tačno. Loše, brate, loš haos. Loš. Loš, nema. Okay. Nema, nećemo ni snimat komentar, ba, loš. Loš. Sila za FKare hoće vjerojatno da se obračunaju s igračima, ali nešto, ne znam. Eto ljudi, vidjeli ste sve, mislim da je svima već sve jasno, postala je alarmantna situacija, znači gora situacija nego 2012. godine kad je Sloboda ispala, ovo se mora ispravljati definitivno. I eto, nemam više neki komentar bukvalno, toliko sam eto, ne ispala ti se bukvalno ništa utakmice više, eto, kad slabo igraju. Ništa, znači ostavite vi like, share i subscribe. Puno vas nije preplaćeno, znači obavezno se preplatite ako hoćete još ovakvog sadržaja, znači tu su naši Instagram od mene i Amara. Amar je Murović, znači on je nešto kasnije nabuse i ja sam žurio, tako da mi se imamo u nekoj sljedećoj utakmici ili naravno nekom sljedećem tipu videa. Ćao!